Šta si rekao ono? Ja sam početnik, on je malo manje, ali odjednom ćemo kako tako. Ide i pjeva. Slikao. Ne, treba crijevo, odnosno, ne ovo crijevo ništa više. Može. Čekaj, ne, puknut se, raspašte se. Krta ti voda, crijevo, evo. Pa da. Kako, šta misli, kako si ideš to radi? Bravo. Jednote. Muzika stoj! Daj orcu na trapez. Evo ga, odlično. Amerika i Engleška biće zemlja.
određene obrade. Svi koji nisu na moru imaju Beerfest, jebi ga, evo i ja sam na kopnu, šta da radim. Ruke gore postavite od seknika Rampa. Moj Rambo, ostara se, no ne keka, ne jeba se, jebi ga. Znači ako idemo, ispratite nas sa pjesmom na usnama. Čelična krila naše armije. Čekaj da ih čujem. Puste ga unutra. Čekaj! Hvala ban! Ajde, skači gore! Skači gore, jebe mu mater! Dakli glavu! Dakli glavu! Bora, gledaj. Sad. Batičana je pred ovom potječe. Minuta i 20 do zadnje minute. Minuta do zadnje minute. 1-2-2-2 preko linije. To je pisalo već. Da. Ali daj mi drži moment između, ne znam, kako je isto. Drugo, treće. Ja sam se nadao da će izgled. Ali, kako bi rekao šefo, prvu plovu smo